Izvinite, mladiću, tražio sam bez luka. Mladiću! A, šta je to sa današnjom omladinom okeana? Jer nju sam uvek naelektrisan, buka u glavi je luda, nema mi spasa od tog muzičkog čuda. Sad poletit ću, hej, uz ovo muzičko čudo. Ne mogu da jedem ovako. Takođe! Šta? Ova škripa vrata zvuči apsolutno iritirajuće. Moja snaga! Zašto mažete? Nisam dobila pomfrit. Ja nisam dobio moju pljesku! Okupa se kapućino zbog tog žnutog idiota koji još uvek peva prokletu pesmu! Suza baba, prekini da pevaš, dečača. Zbog tebe gubim profit. Gospodine Krava, pokušavao sam i pokušavao, ali te pesme mi se stalno vrti i vrti u glavi. Prestani da pevaš. Još jedan ovakav ispad ima da te pošaljem danas kući. Muzičko čudo. Začepi širovači, ali to nisu moji oči. Još jedan ovakav ispad i gospodin Krava će me poslati kući. U redu, ali ritam mi ne dolazi, neću izdržati. Zašto taj ritam u meni sad, mozak mi gurka? Zaboraviti kad ne mogu jer u glavi je žurka. Šta to radiš, ima Neptuna? Dosta je bilo, završio si za danas. Ne mogu da bežim od tog muzičkog čuda. Muzičko čudo. Šta je njemu? O, pa on je opsednut tim bezveznim šlagerom. Moramo brzo da mu pomognemo, u velikoj opasnosti. Pesma u glavi ni za jedan tren, neće da stane jer ja rob sam njen. Ćutak! Ajde, Patrik,